pre 8 godina, baš u ovo vreme, čitav svet se zaustavio na nekoliko sati. Zbog pomračenja sunca su se zatvarala preduzeća, tokom dana svetlele su ulične sijalice, između 10 i 18 časova skoro da nije bilo ljudi na ulicama. Zato sada sunce vraća stari dug i danas će biti izuzetno toplo. Današnji datum beleži da je 1870. osnovana Palilulska polugimnazija, kasnije druga Beogradska gimnazija. 1934. rođen je glumac Danilo Bata Stojković. 1972. poslednja američka vojna kopnena jedinica napustila je Južni Vijetnam. Na Tajvanu je dan zaljubljenih, u Zimbabveu dan heroja, u Srbiji traju Guča i Mišvil, počinje jutarnji program. Voditelj je Dušica Spasić. Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Nije lako biti odmoran posle noći koja nije dala rashlađenje. Temperature su bile uglavnom iznad 20 stepeni. U mnogim gradovima je organizovano noćno kupanje na bazenima, što je logično. A ni dan koji je počeo pre nešto više od 6 sati neće baš ponuditi predah od vrućine. Ali od sutra bi trebalo da je drugačije, kao što smo najavljivali čitave nedelje. O tome u narednih 5 minuta moje kolege, tačnije koleginice, Maja, Danica i Ana sa nama ovoga jutra. Na početku, naravno, Ana, o suncu i najavljenom zahlađenju, do kada čekamo prijatnije vreme, još malo. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Dušice, i tebi, i našim koleginicama, i naravno svim našim gledaocima. Kao što smo i najavljivali, kasno posle podne u večernjim satima doći će do lokalnog razvoja oblačnosti, tako da nas konačno očekuje dugo najavljivano zahlađenje. Međutim, još danas će meni više smešno da pričam svaki dan jedno te isto i da najavljujem svaki dan sve višu i višu temperaturu i da se zajedno sa vama nadam tom istom zahlađenju. Dakle, još danas će biti jako toplo. Meteorolozi prognoziraju temperaturu i do 41. podeljka. Dakle, tokom dana bez značajnije oblačnosti. Dobra vest je da će duvati slabi i umeren povremeno i pojačan južni i jugoistočni veter. Kako kažu meteorolozi, topla košava. U večernjim satima doći će do lokalnog razvoja oblačnosti, tako da nas sutra očekuje kiša, oblačno vreme, temperatura, verovali ili ne, biće oko 20 stepeni. Meteorolozi čak za prvi dan vikenda prognoziraju ponegde i obilnije padavine. U nedelju takođe sveže i prijatno, a od ponedeljka doći će do razvedravanja i temperature u Srbiji biće konačno letnje, ali prijatne. Sada da se vratimo na ovo jutro. Dakle, tropska noć je iza nas, jutro je pretežno vedro, jutarnja temperatura u ovom trenutku je oko 20 stepeni, najtoplije je u Novom Sadu i Beogradu sa 25, najsvežije naravno u brdsko-planinskim predelima, u ovom trenutku na Zlatiboru sa 12 stepeni. U Beogradu danas maksimalna dnevna temperatura, kao što vidite, 39, u večernjim satima i na širem području Beograda konačno nas očekuje na oblačenje. U toku noći biće kratkotrajnih pljuskova. Sa opštim vremenskim izveštajem mi se vidimo naravno u 6:30. Dušice. Zahlađenje od sutra, to je bitno. Hvala, Ana. Od danas Beograd privremeno nema kružni tok oko Slavije. Zašto i kako će izgledati saobraćaj na Slaviji? Majo, dobro jutro. Dobro jutro, Dušice. Da, ovako izgleda kada je zatvoren kružni tok Slavije. Ja zaista moram da priznam da ovo vidim prvi put. Znači, zaista na Slaviji nema prolaska putničkih automobila. Ovuda kroz kružni tok ne prolaze ni trolejbusi, ni autobusi. U okolini su samo parkirane građevinske mašine koje su ovde stigle još noćas. I ja verujem da će već sada u ranim jutarnjim satima početi oni prvi radovi treće faze rekonstrukcije trga Slavija. Trolejbuski saobraćaj potpuno je usmeren na deonicu iz Kralja Milana kroz Mekenziju ka perifernim terminusima i tu je uspostavljena privremena kontaktna mreža. Ono što je važno da naglasimo, to je da su izmeštena stajališta autobusa 30, 39, 42, 47 i 59 iz Birčaninove ulice, odnosno polazna stajališta iz Birčaninove ulice u ulicu Admirala Gevara
Deprata, jer više ovde nema mogućnosti da se polazi. Ono što je takođe važno za naše sugrađane jeste da je otvoren i drugi koridor, a to je da će moći da se prolazi iz Nemanjine ulice u Bulevar Oslobođenja, koji se do duše još uvek radi. Nekako se ove dve faze paralelno obavljaju, pa se evo već i u ranim jutarnjim satima ovde beleže gužve, jer je potpuno autobuski saobraćaj preusmeren na ove saobraćajnice. Šta je još važno za ovo jutro? Tramvajski saobraćaj obavljaće se izmenjeno kao i do sada. Znači, iz Nemanjine ulice tramvaji će skretati u Resavsku ulicu, pa dalje put svojih destinacija. A kako su nam iz Gradskog sekretarijata za saobraćaj rekli, ukoliko recimo neko želi da od Slavije stigne do Pravnog fakulteta, put je sledeći. Ulica Kneginje Zorke, koja je praktično od danas jednosmerna ulica, zatim u Makenzi, pa u Beogradsku i dalje gde ste naumili. Eto, to je neka prečica, neki savet. Međutim, čini mi se da će bar prvih dana biti malo poteškoća, bit će malo problema u snalaženju. Dok ne pronađemo sve te alternativne pravce, ponekad ćemo morati i da se vraćamo. Moramo da priznamo da su jutros i mnogi Beograđani između barijera prolazili i izgleda da nisu znali da će biti zatvorena Slavija. Te stoga, znači, pratite saobraćajna uputstva, sredstva javnog informisanja, sve ono što ćemo vam i mi na kraju krajeva u jutarnjem programu i u Beogradskoj hronici govoriti, kako bismo što lakše prošli i ove radove na Slaviji koji bi trebalo da budu završeni za 60 dana. Mi ćemo naravno biti tu svakog dana, naravno uz napomenu da do 20. oktobra neće raditi ni fontana na Slaviji upravo zbog ovih radova. Eto, Dušice, toliko za ovo prvo javljanje. Mi ćemo se i nešto kasnije uključiti za Slavije kada počne onaj saobraćeni špic. Toliko za ovo prvo javljanje. Hvala Maja na svim ovim istrpnim informacijama. Biće potrebno videti tu mapu da bismo shvatili kuda možemo, a kuda ne da prođemo. Na granicama su najduža zadržavanja na Horgošu i to na izlazu iz Srbije. Prema rečima dežurnih iz Uprave carina, čeka se oko sat vremena. Na ostalim prelazima prolazi se za 10 do 20 minuta. Zbog visokih temperatura povećana je potrošnja vode u Pčinjskom okrugu. Danice u pojedinim selima opštini Bujanovac, voda se na nekoliko sati isključuje. Kako je u Vranju, ima li restrikcija i za koliko je povećana potrošnja vode? Dobro jutro. Dobro jutro, Dušice. U Vranju nema restrikcija, ima dovoljno vode, ali je povećana potrošnja skoro dvostruko. I upravo zbog te povećane potrošnje češće su havarije u nekim ulicama ili naseljima, pucaju vodovodne cevi i zbog toga mogu delovi tih naselja biti bez vode, odnosno ulice. I prethodnih dana su radnici vodovoda imali i do 10 intervencija dnevno. Da čujemo šta su rekli u vodovodu. U popodnevnim satima do kasnih večernjih sati je potrošnja toliko velika da propusna moć cevi nije toliko velika da može da propusti svu vodu. Pritisak naglo pada. Kad posle 12 sati pa ponoći svi zatvore vodu, dođe do naglog skoka pritiska, naše cevi stare preko 50 godina ne mogu da izdrže to variranje u pritiscima i dolazi do havarije. Svim građanima koji imaju kuće starije od 30 godina i priključne vodove od pocinkovanih cevi, da provere same priključne vodove i u tom delu može da se jave problemi veliki. Naravno, nadležni apeluju da se voda racionalno troši. Kao što znamo, i danas nas očekuje veoma topao dan. Inače, trenutno je u Vranju prijatnih 18 stepeni. Dušice. Naravno, hvala i Maji i Jani. Vidimo se uskoro opet u jutarnjem programu. U ovoj emisiji bit će reči između ostalog i o sledećem. O tome kako treba da nam izgleda ishrana ovih dana, kako da nadoknadimo tečnost. Prvi put na osnovu ribljeg fonda ocenjuje se kvalitet reka u Srbiji. Kakva je ocena, saznaćemo ovoga jutra. Najavljujemo i Rock Village, festival u Banatskom Sokolcu i Beer Fest takođe. A govorit ćemo i o košarkaškom turniru Trofej Beograda koji danas počinje.
Bili smo i na snimanju Nemanjića.